I tako treba da ih najavljaju, ne znam, za tu ima, baš je šareno kod tih ministara. Reč ima alkos, reč ima narkos. Okej, prelazimo na šizofreničare. Prosto je ta galerija... Genijalno, da, da. Odred otpisani. Šta mi ovde piše? Kozini drugari, dobro. Rističeviću. Kozini drugari. Reč ima Marijan Rističević. Koji živi. Da, dobro, joj ne. Da, da, da. Nećeš verovati. Ako drugari, pa ono se drugarima ne radi, Mare. Ti i ja smo drugari. Pa ja nikad to tebi u životu ne bi uradio. Imam još jedan šokantan snimak. Nemoj, nećeš posle ovog, još Bajatovića nisam, još izlazi mi. Ima još luđe, još jedan od... Luđe od ovoga, Mare. Verovao ili ne? Još jedan od naših omiljenih likova, DJ Vučko, sa nekom svojom ekipom. U studiju, live-u, kako je popizdeo? Ne. Ja ovo sam gledao. Nego na proslavi Vučićevog imena i dela. Dajte da čujemo ovo. Nema kralja, nema Tita, još se Vučić kod nas pita. Veliko je piće. Nema vutre, nema šita, sad se ovde koka pita. Šta je bre ovo? To je ta!